Snimao sam ti ono omegle reakcije radio. E to je tako, da, da. Sad izbacio nešto na TikToku. Bio sam ono, da jes, bio sam u drami s bakom, pa, prasetom, popišao sam se na Ferrari, ono, bio, tad sam bio najpoznatiji. Kad sam se popišao. Ne znam jest. Ma da, pa što se ne popišao, ba to je kretijem, ba frer, ba. Svaka ti čast. Ma jo, jo tako, ja nema, ono, stvarno, ja ne znam dokle, ono, više onako može i... Ono treba bit. Ma ono nema, bolan, ono, pušiš li? Ne pušim. Ozbiljno. Ne. Jesi kako pušila? Samo nekad znam kad sam u klubu zapalim, a inače ne. Dobro, ja počekaj sad kad po klubovima. Nisam, slabo sam ja, jesam jednom. Očeo sam se rano, pošto sam bio ovaj prijatelj, očeo sam se rano i uvijek celu sam popušio. Na, ono, a. Mislim, ne smijem puno, razumiješ, tamo, pošto mene raja, ono, zna, pa neđu se eksponšim, razumiješ, to. Ma, ja. Ad, jo, znaš kako ide to, eto ti. Ti tamo ima dosade, mislim, jel ti dosadno to, nešto? Kaže brat Kristijan Jurić, šta neke, ti si već osvojio sve, samo je naš Balkan previše zaostao, pa gleda baku i takve jebi vječe. Pjevaj jednu pjesmu sa TikToka, još malo ništa loše prema baki. Dobro gradio se, brat. Stvarno, ba, ja vi baku uzio gledat, ba. Što nećete mene da gledate, ba. Ba ste bezobrazni, ja rane, ba. Ja ne znam šta vi vidite kod baki, ba. Bakone, baka je moj brat. Dobar je baka, baka stvara. A boli me kurac ni ovo bakin stream. Šta imam o njemu pričat, ba? Ko da on mene just spominu, jel tako? Bako, spominjat ćeš ti mene polako. Ej, jebem li te usta? Znate da 150 eura naočale kod njega u autu su mi ostale. I krene za Bosnu, ponesi, trebaju mi, hoću naočale. Znači, sviđam se, volim te naočale. Sjede u auto, izlazi iz auta. Braco, ja zaboravio naočale. Zaboravio brata pitat nešto. Pijačim te usta ona. Hoću naočale, bako. Pište baki svi u DM, bako, vrati 150 eura nuniju. Pička jedna ona, nije mi naočale, vrati. E, ljubavi, kunem se, evo da Bog da propu ovoj stoci. Nos mi iz kolica, ako nisam ljepši iz zemskog video. Sam da te sretnim, sve što šakam u glavu udarat. Eto. Od ljepote, to je drago, jesi pumpala usne, priroda nisi, jel tako? Jesi dupe pumpala, sise, reci mi, šta misliš o današnjim silikonkama? Ja volim kad je prirodno, da, jer volim da ne volim, da. Zašto si tako ozbiljna? Vidi, nos kad žensko ima sladak, to ništa ne treba, muško samo to traži. Jesi sigurna da voliš kad je prirodno, to ti izgleda ovako, znači, ne treba. Evo, kunem se majkom, od plavšo, od vamo, jebo ja se, evo! Majke moje, 10 puta zbolja od nje. Jel me čuješ? Plavšo, kako se zove? Od vam, zove je materin. I ti iz dobra, ja ne kažem, i tebe bi opalio, ali nju bi oženio. Nju bi oženio. E, tako bi oženio, rane moje. Jel te bolilo ljubav moja što spumpala? Ne, sad bez zajbanci, nastran šal, malo sašal, imam ženu, hoće da se pumpa. Pa sad, kako, hoću li je šta, hoću je davat to? E, a da ti meni reci kako se zove, ona zadovoljna sa tvojom veličinom. Volim tvoj glas. Ne, u mene 12. Ona je zadovoljna, 5 cenata je dovoljno da se žensko zadovolji. Tako da ja to ne skiram se, razumiješ? Bar stenje što se mene tiče, ne znam jel se pravi. A žensko se može praviti kad stenje, jel de? U jebu. A kako ću ja to provjeriti dušu moja, ona zadovoljna? E, to ne znam. Pa ne znam ni ja, ali po njenoj reakciji vidim da jest. Ma haj šta me briga, ba ja ga umočim, pa god, kako god okreniš, ba. Pa jel? Upravo tako. Pa realno. Gdje ste tamo, jeste u Hrvatskoj, joj jest vruć, jeste na moru, gdje? Ne, u Zagrebu. Zagreb, joj vidi je, lutka moja. Ti ješ bit moja. Vjeruj, pa, brate. Slušaj ovo, poslije ovog razgovora. Pa poslije ovog razgovora. Poslije ovog razgovora, ja ću te popšti se meni javit. Ja ću ti popući, ti se meni javit. Ušta ćemo se klad da se ti meni javit poslije ovog razgovora. Ja volim da ližim. Da. Kaj se tebi desilo? Da, pucam se. Pucaš se? Da. Čime? Ako vi možete da se silikonima i plastikom, ja mogu vam u svojim preparatima. Imaš što protiv? Ne. Tako je, volim te puno. I volim tvoje obrve. I vidim da si, sva si mi ono... Što bi se reklo, čista, uredna. Vidi, znaš, da mi reci, kako ga pušiš s tim ustama? Ali iskrena mi budi. Ne pušim. Ozbiljno. A cigare, bona, šta, konj? Ni to. Ništa. Ne. Pametno. Jesi radila zube ili su tvoji prirodni? Ne.
Ne. E, prirodne, ja volim prirodne zube. Znači... Vidi, mene materi protez nosim kod dijete. Samo usne. Samo usne. A imaš sise? Nema, male, ošle. A nema veze, ko da te komaraš čapio, jel de, vidi moje, što je ovo, jo... Što je ovo sve žene, ba, čao, čao, čeka da se spremim. Čeka, materi, da košu odem obužba. Nemo, ma, i ja sam prirao, vidi nikakav čupav, sutra si idem šišat, ba, tek sutra, nisam termina imao. Ovo je moj, budem srijedi, materi, ja volim plavuši ovakvi, budem, brat, aj, brate, srijedi. A znam. A srijeću ti, materijem, koju hoćeš, ba, daj, brate, srijedi, ba. Evo šta hoćeš ovog da frera. Samo mi reci, jel ovo tvoj tip, pošto ti si, eto, u tom fazonu. Šta kaže za ovog momka? Jel ovo tvoj tip, muškarca? Evo ovako, ajmo reći ovo. Ne. Dobro, ajmo dalje, čekaj da vidimo dalje. Samo da vidim koji je tip. Ja volim visoke, plave, bradate dlakave. Visok, plav, bradat, dlakav. Malo sam nabijen sa stranima. 20. Imam dobre guzove ljubavi, vidiš. I 20. A dobro, fali mi 8, hajde gore, dole 8. A jebote, šta? Pa stavljač ti, pa ima u ruci cvaja, evo ga, vidi. A ništa onda. A de jebo ga, hajde vidi, naćemo nekog sa 20 ali ja da budem čovjek. Hajde ti uživaj. Pusa, laku noć. Javćeš mi se zapamti, javćeš mi se zapamti. A di ću ti se javiti? Zapamti, evo ja ću tebe stopirat, javćeš se, kljun me u usta, jebo ja sebe. Evo vidi ovo, molim te, mogu ti pustiti pjesmu od Petre Kovačevića? Ko je ta? Šalim se, znaš li onaj, ko je Severina? Naravno. Eh, ljubav moja. Moja prijateljica. Eh, dobro, pitaj ti Severinu ko je onaj, Nugato. Ko? Nugato. Čekaj, dobro. Znaš ko je? Dobro. Eh, javim se, ja sam Ilija Ravlić. Ilija Ravlić. Tako je, ukuca na Instagramu, Ilija Ravlić, javim se. Ajde sad, čao. Nemoguće. Hajde, fokusiraj, maj. A što se sjeba ja, jara? Kako? Idemo ga naći. Idemo ga naći, kunem ti se, majko. Božo, kralju! Božo, nemoj se javljati, materi, čalio sam sad, naću ja tebe, hajde da se ispričamo. Gdje je moj brat Božo? Hajde, lutko moja lijep, kako dobro izgledaš, paša moj dobri. Kune, jao, još to dobro izgleda, daj, molim, ti mene... Ja sam mislio da je ono žensko, ali sam rekao, brate, ne sviđam se, nije moj tip. Ja sam odmah rekao da nije moj tip, tako da sam se ogradio. I vi ga možete lagano cuc, tako da... Da. Ali žvalio bi se s njim. Ali ozbiljno. Bil se vi žvaljili sa Božom, bratom? Sad vas bez zajebancije pitan. Bil se žvaljili? More. A more.